Turnir je pozivni, učestvuju ekipe opštinske i okružne lige. Profesionalci na turniru nemaju pravo učešća. I nagrade svakom klubu koji dođe i igra, znači uplata nema. Mi častimo svaki klub po 2000 dinara što je došao. I za prva tri mesta su obezbeđene nagrade. Znači prvo mesto 50.000, drugo mesto 30.000, treće mesto 10.000 dinara. Igra se po 22. Igra se po futsal pravilima. Igra se po futsal pravilima 4 plus 1. Pravo učešće imaju mlađe kategorije, znači momci 2001. godište i mlađi. Oni isto, njih je fond nagrada 100% od uplate. 50, 30 i 20% od uplate.